Gospode, ja te molim da blagosloviš Minju, Ivana i Saleta i da im pomogneš da uvijek budu svesni da kad izađu ovde napred, da si ti prvi koji je pred njihovim očima. Ne to da treba da povedu crkvu u slavlje, naravno treba i to, ali prvo što treba da rade, da te obožavaju. Uradili su to danas, Gospode, i radili su to tebi na slavu. Molim te i za reč koju si meni dao, da sada mi pomogneš da prenesem tako da ne bude nikome na osudu, nego da bude na ohrabrenje i da svakome kažeš ono što ti si naumio da kažeš, Gospode. Hvala ti za tvoju prisutnost i hvala ti, Isuse Hriste, što si ti Gospod ovog prostora, što si Gospod ovoga sastanka. Zbog tebe smo se ovde samo okupili. Tebi samo dajemo slavu, čast i hvalu. Amen. Bog vas sve blagoslovio i pre nego što počne, mi imam tri stvari. Prva stvar je, kad su pevali pesmu Ja ulazim u svetište tvoje, ja ne znam šta je Nestor uradio, ali ja sam čuo više instrumenata. Ne znam da li ste vi čuli. Ako je neko čuo, posle službe, dajte da pričamo. Ja sam čuo bas gitaru, čuo sam klavijature, čuo sam violinu, čuo sam bas vokal i čuo sam još ženskih vokala. Nisam hteo ni da otvorim oči, jer da ne pokvarim tako nešto. To je prva stvar. Druga stvar, čika Ivan je tu sedeo pored mene, ja sam setio da vam nisam preneo jedan pozdrav. Pozdrav od prvog pomoćnog pastora ove crkve, a to je brat Pavle Moguš, on i dalje živi u Osijeku. I čika Ivan i on su, i brat Dragutin Wolf su bili neko ko je bio na početku i koji su započeli, ja mislim, 59. je li tako? Je li 59-a, čika Ivane? Dobro, 59-a, jer mislim da je Pavle rekao, on je bio pomoćni pastor u ovoj crkvi od 59. do 72. I kad sam bio sa Stoletom u Osijeku, bili smo sa njim, on čovjek dođe na molitvu pre službe, da se molimo za službu, on još uvek to radi. Obučen, odelo, onako sve, moli se, bude skroz na službi, ja ne znam koliko ima godina, ali mislim da ima 92 godine. Sve vas je puno pozdravio. Ja znam da vi mnogi ne znate ko je on i tako dalje, znači ka Ivan, ali to je prvi pomoćni pastor ove crkve. Tamo negde od 59. do 72. je bio. I treća stvar, ovo što sam im molio, hoću samo da vam kažem da stvarno ne prihvatite da je ovo, što hoću da vam kažem, da je upereno prema nekom ili prema ili da govorim nekom određenom, nego da prihvatite ovo da bude vama kao ohrabrenje. Ovo sam naleteo prošlih dana na ovo, pa hoću zato da vam pročitam. Ovako kaže, postoje tri strasti, velike strasti u životu. To su zavisnost, novac i slava. Od prve dve ljudi se nekako mogu izlečiti, ali od treće jako, jako teško. Slava je najveći porok. Biti glavni, biti najbitniji u bilo kojoj oblasti. Digneš ruku, a puk da te sledi, i to pevaju neki naši. Zbog nje se gine, zbog nje se gubi lik. Ja bih dodao, zbog nje se gubi Hristov lik. Mi, vernici, isto upadnemo u ovo nešto. Slava je neodoljiva kao čarobni kamen jer pribavlja moć. Ona je kao duh iz Aladinove lampe koja služi svakoj budali koja ga zadrži i koja ga zatraži. Ovo je napisao Meša Selimović. Ja sam malo nešto dodao. Znam da neki vole baš njega da čitaju. Zašto sam se njega setio? Pa zato što često dok služimo, mi kažemo to molitveno služenje, neko bi to rekao, to je dušobrižnički razgovor, dušobrižnička molitva koja ne traje samo 5 minuta, 10 minuta, nego to traje, neki od vas znaju, barem 3 sata recimo i barem jednom, ali bude to i češće puta. Ali sa onima kojima se tada nalazimo, često shvatimo da ljudi misle da sad kad uradimo ovo, a uradimo onu dobru stvar, uradimo ono kako je piše u Jakovu 5.16, ispovedajte grehe jedan drugome, da biste bili zdravi. I onda oni misle, sad smo mi to došli da ispovedili smo se, sad ćemo da se molimo, sad ćemo mi koji to smo recimo nekako obučeni ili imamo poziv za tako nešto da radimo, kad mi sad uzmemo da se molimo žarko ili ne znam ja šta, ili vatreno, ili damo neki nadprirodni savjet, onda će se sve rešiti. E pa neće. Neće. To je sve potrebno.
Ne kažem da to sve nije potrebno, ali to se sve neće rešiti. Molitva ne rešava stvari, Bog rešava stvari. A mi moramo da dođemo čisti i pravi. Ne smemo da shvatimo da neka naša molitva, molitva nekoga ko izlazi napred da govori ili nekoga ko se moli inače u zastupničkoj molitvi ili neki njegov savet, može da bude kao čarobni štapić ili kao ono, on protrlja sad Aladinu u ovu lampu i izađe duh i kaže šta hoćete da vam učinim i kažete to i on, puf, to se dogodi. Drugačije je to sve u životu. Drugačije, pogotovo kada do ljudi dođu pa ispričaju svoje probleme u braku, u karijeri, u odnosima, u financijama, probleme u odbačenosti, probleme u zarobljenosti, a svi to imaju, uglavnom. I shvatili smo da moramo polako da idemo i da moramo da dođemo do toga da to nije jedino, ali ima rešenje, Bog daje naravno rešenje. I onda ljudi misle, pa evo, sad će mi biti dobro, ali nisam inače dobro, ne mogu da se molim, ne mogu da čitam Božju reč. Verovatno si vama to nekad dogodio, evo, a i ne ide mi se u zajedništvo, u crkvu, tamo je puno licemera. I niste čuli tako neko? Ja jesam, pričaju tu, puna je crkva licemera, pa jeste, ti si prvi ili ja sam prvi. Pa svi smo ponekad licemeri, evo, i napunimo ovu crkvu. Ali, kaže, ne mogu, jednostavno ne mogu da čitam pismo, ne mogu da se molim, ne znam šta je to, jel? Pa sam se zapitao koliko se hrišćana suočava sa ovako složenim problemom i kako dolaze do rešenja bilo kakvog, jer ne možete ostati u ovakvom stanju. Ako ostanete u ovakvom stanju, samo propadate dalje, samo ulazite više u to neko živo blato. A koliko hrišćina dođu do ovoga i nikako da se neke stvari zapitaju, da se zapitaju da li je ispravno kako ja to sad živim. Znači, ako nešto nije dobro, znači nešto treba menjati. Šta treba menjati? Pa krenuo sam u Suboticu, hoću da idem u Beograd, a autoput ide tamo. Pa moram se tamo kod Siriga okrenuti nazad i vratiti i idem, da krenem u kontra smer, jel? I mi kažemo, to je pokajanje. Pa jeste, to je pokajanje. Pa ja sam se pokajao kad sam se obratio. Jeste, kad sam se krstio, jesam. A koliko puta sam posle toga pogrešio, izgrešio, jel? Juče samo da ne pričam, a? Ako ničemu drugom mislima. Ili kažem, pa dobro, šta fali, što nekad hoću malo da ugodim sebi, stalno radim puno, evo, dolazim i na službu i sve gospode radim, pa malo nekad moram za sebe, moram neki odmor, pa dobro, nekad i slavi se, jel? Popije se nekad više. Šta fali to, jel? Pokajaću se ja. Šta fali ponekad neke druge stvari koje radimo. Pa radim to samo za sebe, ne, ja ne smetam, ne štetim nikome drugom ako upalim cigaru. Neki dan sam sedeo u Bigu sa jednim bratom koji trenutno nije tu, a pored nas sedi jedan, ja sam jedva živ ostao, on puši. Ja sam jedva živ ostao, a napolju smo sedeli. Nego tako je duo vetar da kad je on otišao, ja sam rekao, hvala ti Bože što si ga sklonio od mene. Ali sad, posle ovoga da vas nešto pitam, ali stvarno da vas pitam, onako u ljubavi da vas pitam, ili s ljubavlju da vas pitam. A vi ne morate da odgovarate meni, nego dajte sebi odgovor. Da li tražite Gospoda svim svojim srcem? Da li mu dajete ono kvalitetno vreme? Provodite barem neko značajno vreme, ili barem malo neko vreme, svaki dan, sa njim. Kako? Pa proučavajući reč, jel? Može tako da se počne, ili u molitvi, ili u razgovoru sa njim. Da li u vašem svakodnevnom rasporedu, znači sad danas ste opušteni i pravite raspored za sutra, i sad svoj raspored pravite, kažete, aha, da vidim. Znači, prvo što treba da odredim vreme jeste Gospod. Jel odredite za to prvo vreme? Pa na drugom mestu jeste porodica. Jel odredite za porodicu posle Gospoda? Pa onda ide posao. A mi krenemo verovatno od posla, ja sutra moram da uradim, ja isto radim, sutra moram ovo da uradim, moram ono da uradim, moram, a tu ću nekako Gospoda ugurati, a porodica, pa viđam se sa njom, jel? Pa to je to. Pa posle svega ovoga dođe služba i onda tek dođu prijatelji. A mi kažem, pa hoću da se opustim sa prijateljem, da malo pa pričam, jel? Pa treba, sve to treba. Ali si dao prvo mesto ovamo? Gospodu prvo. I ovo nije samo za nedeljni dan ili za jedan dan, za svaki dan.
I kažem, nemojte da odgovarate ništa meni, odgovorite sami sebi i odgovorite Gospodu. Ali ako vam je odgovor ne, kao što je meni često bio odgovor ne, onda vam moram reći da iskreno da ničije molitve vam neće doneti odgovore koje vi tražite. Ničije molitve vam neće doneti iscelenje koje tražite. Ničije molitve vam neće doneti oslobođenje. Morate doći do Gospoda. Morate imati sa njim vreme. Morate sa njim provoditi vreme. Ništa neće doneti rešenju vaših problema. Samo će se problemi još gomilati. Zašto? Bog je jedino rešenje. Bog je jedino rešenje svaki dan. I prvo se njemu dođete i kod njega tražite to rešenje. A Bog hoće da mi dođemo do njega. Bog uživa da mi dođemo pred njega. I evo kako on kaže, već na početku kako on kaže, u ponovljenom zakonu kaže, o, ako me potražite tamo, ako potražite mene, Gospoda vašega, naći ćete me, ali ako me potražite celim svojim srcem i dušom svom. Znači, ne može, pročitao sam dnevno čitanje i to je to, jel? Počeo sam dobro danas, sam ga danas dobro pročitao. Dobro je, ima dobar tekst danas u dnevnom čitanju. Jeste čuli šta vam Gospod kaže kad ste bili sa njim na početku? I kakve sad sve ovo veze ima? Jel ima veze? Prošle nedelje smo imali jednu neobičnu službu. Ovde je bilo, ja ne znam koliko dece, ali puno. Jel? Ima tamo neki snimak i bilo je jako lepo. I imali smo priliku da gledamo tu našu decu. U stvari, znate šta sam ja shvatio? Šta sam ja gledao? Ja ne znam da li ste vi to gledali. Ja nisam gledao decu. Ja sam gledao vođe ove crkve. Znate za koliko? Za 10 godina, za 15 godina. Jeste, Gospod će pridodavati mnoge, mi to verujemo, mi se molimo. I ima Gospod u ovom gradu puno onih koji će da pridoda. Ali Gospod na ove računa, one koji su tu bili prošle nedelje, na njih računa, mi njima moramo da prenesemo ovu crkvu, ispravnu, vernu, i Gospod hoće od njih da bude neko od njih koji su tu bili, skakali su, pa bio je neko ko je hteo i da svira, jel? Možda će taj baš da vodi slavljenje. Ili hteo na bubnje, a mi mu ne damo, ej, čekaj to. U redu, ne damo mu, sad je ovo, mora ovo, jel? Ali za 10-15 godina oni će zameniti Ivana, zamenit će Saleta, zamenit će Igora, mene ovde. To, znate kako brzo to vreme prođe? Mi treba sad u njih da ulažemo. Zašto sam sad ovo spomenuo? Zato što sam od te službe ja bio toliko oduševljen uopšte sa tim, sa decom i tako dalje, da nisam mogao da prestanem da razmišljam o tome. I onda, razmišljajući o tome, počeo sam da razmišljam i kako sam ja nekad bio u nedeljnoj školi. Jer bio sam u nedeljnoj školi. Odvodili su me. I jedna mi je priča došla na pamet. I o toj priči hoću da pričam. Ovo je sve bio uvod. Dobro. Ovo je jedna poznata priča i to je, vi ćete svi znati o čemu se radi, znate kako se događa, to je priča o Joni. Ja imam samo dva pitanja koja od uvek postavljam i pokušao sam ovog puta da nekako odgovorim na ta dva pitanja. Verujem da vi imate sigurno neka takva pitanja. Jona je čovek koji je pokušavao da pobegne od Boga. A Gospod je dao Joni nalog da ode u Ninivu da propoveda sud Ninivi. A umesto da on ode u Ninivu, Jona je pobegao. Evo za početak. Ko želi da prati, naravno, knjiga proroka Joni. Prva glava. Reč, prvih 5 stihova. Reč Gospodnja dođe Joni sinu Amatijevom govoreći, ustani, ide u Ninivu, grad veliki, propovedaj protiv njega, jer zloća njegova dođe pred moje lice. Jona ustade da beži od Gospoda u Tarsis. On siđe u Jopu i nađe lađu koja je plovila za Tarsis. On plati vozarinu i uđe u nju da otplovi s njima dalje od Gospoda. Međutim, Gospod podiže na moru silan vetar, nastade velika bura na moru, da izgledalo da će se lađa razbiti. Mornari su se uplašili i svaki prizvaše svog boga. Bacali su stvari iz lađe da bi olakšali, a Jona je sišao u dno lađe, legao i čvrsto zaspao. Deluje ova priča, neću dalje nastaviti, ali spominjaću dalje, deluje ova priča pomalo bajkovito, zar ne?
Ovo je priča za nedeljnu školu ipak, to je baš lepa priča tamo u nedeljnoj školi, pa tamo stavite ovo, pa bura, pa sad će da dođe ona velika riba, kažu, nije ni kit, ima i većih riba još u okeanima. Ali znate šta, Jona je najveći evangelizator svih vremena. Za 3 dana obratilo se 100.000 ljudi. Jel znate još nekoga takvog? Dobro. Zašto ovo nije priča i zašto ovo nije bajkovita? Zato što Isus potvrđuje ovu priču. Isus proglašava ovu priču istinitom. U Mateju 14.20 Isus ovako kaže, jer kao što je Jona bio u otrobi morske, nema ni 3 dana i 3 noći, tako će biti sin čovečiji u srcu zemlje 3 dana i 3 noći. Drugim rečima, Jonina se priča isto dogodila kao što se dogodilo i to da je Hrist umro, da je 3 dana bio u grobu i da je ustao i vaskrsnuo. Prvo pitanje koje meni se ovde uvek nameće, zašto je Jona bežao? I znam, imate odgovore. Puno smo slušali propovedi na takvu temu i odmah čitamo tu šta je on objašnjavao. Jel? Šta smo slušali? Pa je on, to je Niniva i ljudi odatle su ugnjetavali Izraelce i ona ne želi da se oni spasu, on hoće da njih Bog, da Bog njih satre, da bi oni živeli, jel, super sa Gospodom, jel, da mogu da prave zlatno tele. Moje pitanje opet, zašto je Jona bežao? Ovo je možda posledica nečega što on tu objašnjava. Ne znam da li ste razmišljali, ja nisam mogao da se s ovim nikad smirim. Zašto je Bog bežao? Zašto je Jona bežao od Boga? Zašto je Jona odbio da se pokori jasnoj Božjoj reči? Vidite da šta Bog mu kaže, znači on čuje kad mu Bog kaže. Znači Jona je bio prvo svet čovek, Jona je bio molitveni čovek, jer nije mogao da čuje Božju glas ako nije bio molitveni čovek. Jona je bio prorok, nije bilo lako biti prorok u Izraelu. I to prorok u vreme kad je bilo i drugih proroka. I ona je bio toliko obdaren da ga je Bog izabrao. I ona je razgovarao sa Gospodom. I to lično je razgovarao sa Gospodom. Međutim, u ovom slučaju, Jona je bežao od Božjeg poziva. On prekida vezu sa Bogom. On kaže da pobegne od Gospoda, kao da ne zna da neće da pobegne. Gde? Mislim, on dobro zna da ne može da pobegne od Gospoda. Ali on opet to radi, beži. Šta je stvarni razlog takve njegove neposlušnosti? Pazite, ovo je... Ajde zamislite sebe. Ajde zamislite sad ja sam ovo sad danas čuo i sad ja čujem još nešto, Bog mi kaže, ja ga, ma ne. Neću da izađem da propovedam. Pa to bi bilo samo možda 10. deo ovoga što je Jona uradio. Kako je takav molitveni čovek mogao ostati pasivan na ovaj poziv? Kaže, Jona ustade da beži od Gospoda u Tarsis. Siđe u Jopu, nađe lađu koja je plovila za Tarsis. On plati vozarinu i uđe u nju da otplovi s njima dalje od Gospoda. Jona odbija u stvari svoj poziv, Jona odbija svoje pomazanje i svesno ulazi u neposlušnost. On nije sad, pazite, taj njegov razlog, to što je on tamo malo kasnije pričao, pa to je onako, jel? To je za nedeljnu školu razlog. Ali evo, osim ovog tumačenja koje smo sigurno svi to čuli, da je Bog hteo da je ona hteo da Bog uništi i da sravni Ninivu, ja bih dodao još nešto. Ja ne kažem da nije i to razlog, ali mislim da je to ipak neka posledica. Po onome dalje kad čitamo, a znam da ste čitali svi Jonu, nije dugačak, 4 glave pročitajte, na 2 lista kod mene stalo, cela ovaj knjiga proroka o Joni. Jona ima u svemu ovome, on ima nepotpuno poznanje Boga i delimično poznanje Boga. Iz ovog dalje kako sam ja čitao. A sad ću pokušati to da objasnim. Zbog čega to kažem? Zato što i mi treba da dođemo od toga da spoznamo kompletnu Božju prirodu. Ne samo delimično. Jona je primio snažno Božje otkrivenje
o Božjoj milosti i o Božjem milosrđu. I evo šta on kaže. Znao sam da si ti Bog milostiv. Je li tačno? Tačno. Amen. Znao sam da si ti milosrdan. Je li tačno? Amen. Spor si na gnev. Tako je. I bogat si milosrđem. Amen. I da se nad nesrećom brzo sažališ. Hvala Bogu što je takav, jel? U 4.2 sve ovo i ona govori. I sve je to tačno. I ovo je Jonino razmišljanje. Ako je ovo i naše razmišljanje, onda treba da nešto još ovome svemu dodamo. Jer sve ovo je tačno. Bog je, sve ovo tačno što je on opisao. Znači, Bog je strpljiv, Bog je voljan da oprosti, Bog je spreman da izobilno izlije milost, brzo želi da pomogne, sve je to tačno. Ipak ovo je deo Božje prirode. I ona živi po tom delu. Drugi deo, o kojoj Biblija isto tako govori, jeste da je Bog svet i da je Bog pravedan. Boj se Gospoda i kloni se zla. Nemoj boj se Gospoda i nemoj se kloniti zla, nego posle Bog će ti biti milostiv. Izreke 13.3.7. Neka ti srce ceo život bude u strahu Gospodnjem. Ceo život neka ti srce bude u strahu Gospodnjem. Pa i onda kad misliš da je Bog milostiv, da je Bog strpljiv, da je Bog veran, brzo da oprosti, neka ti bude u strahu Gospodnjem tvoje srce. 23.17. izreke. Zbog čega? Strah Gospodnje je izvor života. 14.27. izreke. Ja verujem da Jona jeste ovo slušao, ali da li jednostavno ovaj drugi deo on nije baš skroz razumeo. Nije razumeo Boži taj strah, ili mi kažemo strah o poštovanje. Evo prvo pitanje, a kako je sa nama? Razumemo li mi dobro Božju milost i kako je on dao svog sina zbog nas, to ćemo svedočiti, kako je on dao svoj život, uzimat ćemo sada uskoro hleb i vino zbog toga. To sve razumemo, ali da li mi razumemo ovo jednako kao što treba da razumemo Božjem strahu? Ono što Jona nije razumeo. Ako u Bogu razmišljamo ovako i tako i živimo, kao Jona, jedino da je Bog milostiv, što je amen, tačno, Bog jeste milostiv, brzo ćemo shvatiti da nas to odvlači u neposlušnost. Nećemo ni primetiti da smo upali u neposlušnost. U neposlušnost Božjoj reči, ali svakoj Božjoj reči. Verovat ćemo da je Bog milostiv i to je tačno, amen. Ali ćemo verovati da je Bog milostiv malo više nego što je pravedan, pa makar prema meni. Pa ja sam, Bože, toliko već se trudio za tebe i dolazio, pa sam ti, ne znam ovo, pa sam ovo, pa znam, sad sam grešio, a sutra ću doći ja na molitvu, pa ću se pokajati zbog toga. To je neposlušnost jednaka ovoj Joninoj. A strah Boži, znate kako strah Boži ulazi u nas? I kako je strah Boži u nama? Tako što ga je usadio Duh Sveti. Ako nemamo strah Boži, onda molimo se da nam Duh Sveti usadi taj strah Boži. Jer nam je to jako potrebno u suštini. Zato kao i ona, tako i mi, tako i svi koji su neposlušni Božjoj reči, kompletnoj Božjoj reči, možemo da snosimo teške posljedice. Vidite šta je Jonas, kakve posljedice sve snosio. Bura, oluja i tako dalje. Strašan nered u suštini može da napravi vernik koji živi u tvrdoglavoj neposlušnosti Božjoj reči, a koja je dovela da ne znamo dovoljno kompletnu Božju prirodu i Božji karakter. Šta je neposlušnost? Neposlušnost je kad hodamo suprotno Božjoj otkrivenoj reči, kao što je to i ona uradio. Bog kaže u Ninivu, ne, on kupi kartu i Tarsis tamo gde je Solomu napravio one lađe, tamo će on nešto da zaradi. Znači, uključena je svako zapovest u Božoj reči. Uključena je i zapovest iz Novog Zaveta, sve one zapovesti koje Isus govorio njegovim apostolima. I hteo bih da pročitam jedan novi tekst i da, ako hoćete, da ga zapišete i da razmišljate dobro o njemu.
Slično govori kasnije i u Efežanima 5.5, to neću čitati, i u Evrejima 13.4, ali evo ovako iz Rimljanima, iz prve glave. Kaže, gnev Boži pak otkriva se s neba na svaku bezbožnost i nepravednost ljudi. Prva glava od 18. stiha. Koji nepravednošću zadržavaju istinu, jer ono što se može saznati o Bogu njima je poznato, Bog im je objavio, a zadržavaju istinu. Čak i njegove nevidljive osobine, njegova večna sila i božanstvo mogu se od stvorenja sveta jasno sagledati ako se na njegovim delima promatraju da nemaju izgovora. Jer iako su Boga poznavali, nisu ga kao Boga proslavljali, niti zahvalnost pokazivali, nego u svojim mislima pa su pali u ništavnu, varku. I potamno njihovo srce je postalo nerazumno. Postali su ludi govoreći da su mudri, pa su zamenili slavu besmrtnog Boga slikom i prilikom smrtnog čoveka i ptica i četvronožnih životinja i gmizavaca. Bog ih je zato s prohtevima njihovih srca predao u nečistoti da međusobno obeščašćuju svoja telesa. Oni koji su u lažju zamenili Božju istinu, poštovali i klanjali se tvorevini umesto tvorcu koji je blagosloven do veka. Amin. Zato ih je Bog prepustio sramnim strastima njihove žene, zameniše prirodno opštenje neprirodnim, a isto tako i ljudi ostaviše prirodno opštenje sa ženom i u svojoj požudi raspališe se jedan na drugoga, tako da ljudi s ljudima čine sram i na sebe primaju zasluženu platu za svoju zabludu. I pošto se nisu potrudili da upoznaju Boga, Bog ih je propustio njihovim izopačenom umu da čine što ne priliči. Oni koji su ispunjeni svakom nepravednošću, zloćom, lakomstvom, znači nečem od ovoga. Ponovit ću, znači oni koji su ispunjeni nepravednošću, zloćom, lakomstvom, nevaljavstvom, puni su zavisti, ubistva, svađa, lukavstva, zloćutnosti, došaptači, opadači, bogomrsci, siliđi, oholi ljudi, razmetljici, pronalazači zala, nepokorni roditeljima, nerazumni, nepouzdani, bez ljubavi, nemilosrdni. Oni znaju za Božju pravdu. To on govori crkvi u Rimljanima, on to govori vernima. Da, oni koji tako šta čine zaslužuju smrt, pa ipak ne samo što to čine, nego odobravaju i drugima koji to čine. Zašto sam ovaj tekst pročitao? Nedavno me zvao iz jedne druge crkve pastir i tako dalje, neka priča ide, ja kažem, pa zar nije u vašoj crkvi u Beogradu taj i taj? Nisu bitna imena. On kaže, a ne, mi smo njega razotkrili, on je gej. Ja sam se naravno šokirao, pričam u telefonom. I kaže, i šta ste radili? Pa kaže, mi smo ga sklonili. I gde je sad? Pa kaže, sad je u jednoj drugoj crkvi. Neću da pričam, neću da budem nijedan od... I kako oni, pa ja sam i kaže, upozorio, ja sam im sve to pričao, oni su rekli, pa Bog je milostiv. On je se pokajao, Bog je milostiv i eto. I šta sad radi tamo? Pa sad nije pastir ovde, sad je pastir tamo. Dobro, zato sam odlučio baš ovaj tekst da vam pročitam, koji izgleda onako malo pomalo strašno, ali ovo piše Pavle pre 21. vek crkvi u Rimu. Crkvi piše, vernima piše. Ne piše neverima. Znači, ako o Bogu razmišljamo ovako, da je Bog milostiv, a da nije i pravedan, i da podići će Gospod silnu oluju i na nas, i podići će silni vetar i na nas. I on je bio svestan haosa u koji je upao, svestan i boli u koji je uleteo, ali... Njega kao da se to ne dotiče. Evo šta piše. Jona je sišao u dno lađe, legao je i čvrsto je zaspao. Kako sad to moguće? Jedini koji je spavao u lađi za vreme oluje, osim Jona, je bio Isus. Ali nikako ne možemo da stavimo poveznicu. Iako je bila tamo poveznica 3 dana i to da. Jedini, znači Isus. Ipak Jona je zarobljen tom nekom svojom neposlušnošću. Bespomoćan je da bilo šta uradi i Jona je upao u duhovno mrtvilo. I on se nije nekad to dogodilo. Niste otišli gde treba i polako propadate i polako upadate u nešto u šta ne želite da upadate. Upadate u neku bezvoljnost. Upadate polako u lenjost, duhovnu lenjost upadate.
Ova bezvoljnost, ova duhovna lenjost i sve ovo je Jonu nateralo da on počinje da razmišlja. Naterala ga je njegova krivica, shvatio on da nije dobro to što je uradio. Koliko puta nas, naša krivica, natera da se povučemo jednostavno i pustimo, ej, pa jeste, jeste. Jedan brat sa kojim sam razgovarao sad već nije živ, govorio je, imao neku operaciju tešku i tako dalje, mislio da će da umre, međutim, Gospod ga iz svega toga izvuko i on je odlučio skroz menja svoj život. Dugo godine je bio brat, bio čak sa mojim tatom prijatelj dobar i on je odlučio, svima će da oprosti, od svih će da traži oproštenje, od Boga će, i stvarno je sve to uradio. I ja, kad smo, a pošto smo dugo pričali, išli, putovali, ja ga pitam, a jesi ti oprostio sam sebi? On kaže, ne. Ja sam sebi ne mogu da oprostim. To što sam ja uradio, pa ja idem u crkvu od malih nogu, a ja sam to ovako radio vernima, nema šanse to se, sam sebi da oprostim. Ja ga pitam, čekaj, pa znaš oče naš molitvu? Kaže, pa znam. Pa znaš da tamo piše, ako mi ne oprostimo ni nama, Bog neće oprostiti. Znam da to piše, ali ja ne mogu sam sebi da oprostim. Jel niste bili nekad u takvoj situaciji? Da mislite da ono što ste vi prošli, šta ste vi prošli, da je to takav greh, da je to takva krivica, da ne možete da oprostite sami sebi. I molit ćete Gospoda da vam oprosti, i on će vam oprostiti. Ja? I vera nije pravedan. Ali onda će vam reći, ali sad ti oprosti sebi. Ili nemoj da moliš molitvu oče naš. Šta sad tu ide? Ja? To samo osuđivanje naše i uvek je jako snažno. I mi se borimo sa time, naravno, da sami sebi oprostimo, ali moramo to čak i glasno da izgovorimo, da sami sebi opraštamo. Zbog čega ovo govorim? Naš brat jedan i naša sestra su se razveli pre nedelju dana. Razvoda ima sve više. Sad sam nedavno čuo još dva braka, verna dva braka, nisu kod nas, isto su. Jedan se razveo, drugi su tu negde. Razmislimo o ovom, zbog čega se događaju sve veći broj razvoda u crkvama. I znate šta još, kad čujemo mi nešto, oni tu kažu, pa uglavnom je onaj drugi kriv, a onda mi, pa dobro, onaj je kriv. Ili po ovom tekstu iz Rimljanima, koliko ima bluda i preljuba u našim crkvama, a sve to se gura po tepih, jel? Pa da se to ne sazna. O predbračnim seksualnim odnosima da ne pričamo. To je nešto što je mnoge crkve razbilo. Ne sme o tome da se zna. Pa on je od tog i tog poznatog, viđenog i tako dalje. Mi smo hrišćani postali zavedeni sa ovim svetom i nereagovanjem mi smo usvali pali u sve to. Jednako tako. Kao i ona. A kako je to moguće? Kako je to moguće? Iskreno da se zapitam. Pa evo, ako sledimo priču o Joni ponovo, to je rezultat poruke koja se često propoveda danas. A i moderna je, i opšte je prihvaćena u mnogim crkvama, u mnogim evanđelskim crkvama, a zove se samo milost. I ova poruka je skroz tačna. Vi to kad slušate, vi ne možete kažete, ma to... Ne, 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 to je sve tačno, sve je to u redu. Ali je delimična istina o Božjoj prirodi, o Božjom karakteru. Ako mi zanemarimo pouku svetog Božjeg straha, i nas će to uljuljkati u duhovno mrtvilo, pa će nam biti sve jedno, da li jesmo, da li ovamo nismo, pa dobro, ići ću sad, ne moram da idem na molitve, ni baš ponedeljkom. Šta su sad taj molitveni ponedeljkom izmislili? Pa ne moram ni u nedelju pre u 9 da dođem na molitvu, jel? Gospod je veran i Gospod je milostiv i Gospod će oprostiti, ali će nam Duh Sveti reći, ej, nije dobro što te nema, što nikad nije bilo na molitvi. E to na toj molitvi mi zastupamo ovu crkvu. Mi molimo za crkvu, molimo i za neke koji su u potrebama. Zašto ne bi ti uputio svoju molitvu za tako nekoga? I znate, kaže Bog u otkrivenju, nit si vruć, nit si hladan, nego si mlak.
I dođemo u to, jel? I to nas odvede u tu neku, polako u to upadamo, pa nas to odvede u neku tvrdoglavu neposlušnost, a ta tvrdoglava neposlušnost nas uvek dovede do duha spavanja, kao što je Jona bio, i bezvoljnosti. Naravno, u duhovnom smislu. Jona je u fizičkom smislu, a mi u duhovnom smislu. A da li je Bog bio ljut na Jonu zbog ovoga? Pa ja mislim da nije bio ljut, ali da je razočaran bio, jeste bio razočaran, ali nije Bog završio sa Jonom. Bog šalje ribu. Ovo je važno isto da mi shvatimo da iza nas ima nade. Nismo mi pali tako kao Jona. Ako smo i pali, jel? Možda mnogi od vas i nisu pali, ali nismo pali kao Jona. Ali ako osjećate da ste postali vernik bez sile Duha Svetog, onda se dobro zapitajte gde ste. Jel ste još na brodu koji se ljulja ili je već tu blizu ta velika riba? Za nas ima nade, naravno. Naši životi treba da budu poslanice ovom izgubljenom svetu. Poslanice koje piše direktno Duh Sveti kroz nas i u nas. I sad, ima još jedno pitanje, jer spomenuo sam da ima dva pitanja koja se meni tu uvek vrzmaju kad je ona. Drugo pitanje, evo ovako, u 2.3, i ona ponovno da vratim nazad, u 2.3 kaže ovako, iz utrobe podzemlja pakla zazvah. I oni nam priča, ova cela priča i oni nam u stvari pokazuje kako se Bog bavi sa slugama koje nisu poslušne. Jel? Slugama, i to dobrim slugama, koji nisu poslušne. Ja ne znam da li ovo vas zabrinjava, ali ja kad sam do ovog došao, mene ovo zabrinulo baš. I ona je bio u paklu, on kaže, 3 dana, 3 noći, u paklu. Još neko je bio u paklu 3 dana i 3 noći, Isus. Išao je u had da proglasi svoju pobedu i konačnu osudu palih anđela, koji su tu bili utamničeni, još od Noevog vremena. 1. Petrova 3.19 i 2. Petrova 2. glava 4 i 5. stih. Ali evo, ja bih da pročitam sad ovu drugu glavu, koja je značajna ovako, za ovo moje drugo pitanje. Gospod zapovedi velika riba proguta Jonu. Jona je bio 3 dana i 3 noći u ribljoj utrobi. Jona se pomoli Gospodu Bogu svome iz utrobe riblje. On reče, zavapi Gospodu iz nevolje svoje i on me usliši. Iz utrobe podzemlja povikah i ti ču glas moj. Bacio se me u dubinu, u srce mora i voda me preplavi. Sve poplave tvoje i talasi oboriše se na mene. Ja rekoh, odbačen sam od tvojih očiju. Međutim, još ću gledati sveti tvoj hram. Voda mi navre do grla, bezdan me opkoli. Trava mi se omota oko glave, propadok do temelja planinskih. Nadamnom su osnovi zemlje zauvek. Međutim, ti iz jame izvadi život moj, Gospode, Bože moj. Kada je izdisala duša u meni, pomenuh Gospoda. Tada se k tebi vinu molitva moja, ka svetom hramu tvome. Oni koji ništavilo poštoju, od milosrđa se udaljuju. Ja ću ti glasom zahvalnim žrtvu prineti i ispunit ću šta sam se zavetovao. Spasenje je u Gospodu. Tad Gospod zapovedi ribi i ona izbljuva Jonu na obalu. Opet, jel da, lepo. Lep je kraj, jel? Hollywoodski onako. Fini, super kraj. Ali kaže, tek nakon 3 dana i 3 noći, čitamo, iz utrobe stade Jona moliti Gospoda. Šta je čekao 3 dana i 3 noći? To je moje pitanje. 3 dana i 3 noći je on u paklu. On kaže da je u paklu. I zamislite kako mu je bilo. Opisao je Boga kao da je pun milosrđa za Ninivu, jel? Da oprašta grehe, da ima milost, da brzo udolazi, jel? Ali nije mogao da veruje da ta ista milost važi za njega. 3 dana i 3 noći on baca ga tamo u utrobi. Zašto? To se ja pitam. Zar nije ovo pomalo čudno? Meni jeste. Boži čovek koji je razgovarao sa Bogom. A
Jona je uveren u nešto. Evo peti stih kaže. Odbačen sam od tvojih očiju. Ja mislim da je ovde razlog. Jona je u paklu. A ko vlada u paklu? U paklu vlada Satana. Ne đavo vlada Satana, jednako đavo, jel? I đavo ga tu vara. Do sad možda i nije mogao, ali đavo ga tu sigurno vara. Mrtav sam čovek, misli on, jel? A ne, mogu više pasti niže od ovoga. Ovo što me je snašlo gotovo je, Bog mi je okrenuo leđa. Bog me mrzi sada zbog mog greha, što sam mu se suprotstavio, što sam bio neposlušan. A i sam sebi ne mogu ovo prostiti što sam to uradio. I opet pitanje, koliko puta ste bili u ovakvoj situaciji? Koliko puta ste ovako razmišljali sami sebi? Ali Jona je zavapio. Ali vidite šta je Jona zavapio u 9. stihu, ja bih to da pročitam. Oni koji ništavilo poštuju, od milosrđa se udaljuju. Oni koji ništavilo poštuju. On je poštovao ništavilo, od milosrđa se udaljio. Koliko? 3 dana i 3 noći. I doslovan prevod ovoga bi bio, našao sam, kaže, oni koji štite ili brane prevarne laži, sami sebi uskraćuju milosrđe koje im daje Bog. I evo još jedno pitanje. Koliko puta ste bili u ovakvoj situaciji? Koliko puta vam se ovo dogodilo u životu? Jona nije mogao da moli 3 dana i 3 noći. Ste bili nekad u situaciji? Ne možete ni da se molite. Ja jesam. Ne mogu da se molim. Hoću, a ne mogu. Ne mogu da čitam Božju reč. Hoću, a ne mogu. Ste bili u takvoj situaciji? Znam da ste bili. Možda se ne sjećate trenutno, ali sigurno ste bili u nečemu takvom, jer greh nas na tako nešto odvuče. Kad dođemo u tako nešto, đavo nam podmetne klipove i mi počnemo tako da razmišljamo. Pa kao za Jonu nisu bile ovo što kaže, one alge koje su mu se omotele oko grla koja ga stežu, ono što ga baca u utrobi, što u utrobi ima i raznoraznih drugih životinja koje je ta Neman progutala. To za njega nije bio pakao. Znate šta je za njega bio pakao? Osjećaj da je Bog sakrio svoje lice od njega. I od njegovog života. Zato kaže, odbačan sam od tebe. Možda u tvom životu odbačenost nije bila ovako otvorena kao kod Jone. Možda nije bila baš toliko izražena, ali da ste bili suočeni sa odbačenošću, siguran sam da jeste. Mnoge odbačenost skršila upravo ovako kao Jonu. Mnoge i od nas. Isus je objavio da je on došao da ispravi sve nepravde. On kaže, moj otac me je poslao da ja dođem da iscelim slomljena srca, odbačena srca, da objavim slobodu zarobljenima i tako dalje. Ovo nam je ohrabrenje. Bog ne pokušava da uništi našu zemlju. Bog pokušava da vrati svoju crkvu na njeno poslanje koje je dao. I crkve će oživeti u ovoj zemlji. Crkve će oživeti. Molitveni ostatak će izniknuti sa biblijskim vrednostima. I taj molitveni ostatak će poći u svet i propovedaće evanđelje. Kako? Propovedaće evanđelje sa autoritetom. Ne sa onim autoritetom koji Jona nije imao. Jer kad je on rekao, prvo bacite mornarima, oni su, ma daj, beži šta. Kakav je on imao autoritet? Boži čovek. Ma nećemo ništa. I oni bacaju sve drugo živo. Na kraju su tek poslušali njega. Mi ćemo sa takvim autoritetom ići da će nas ljudi slušati. Sa takvim autoritetom. I jedno pitanje sad. Da li imate nekoga, prijatelja, rodbinu ili tako nešto, ko nije obraćen? Ako može, dignite ruku. Znam da svi imamo. Znate ko od njima treba da priča evanđelje? Bog to hoće. Znate ko? Pa vi. Ne mogu ja da idem da pričam, ne znam, Timinom prijatelju kad se ne poznajem, a on ga zna i vidje se ili tako nešto. Bog to od nas očekuje. E takav ćemo imati autoritet. Kad dođemo tamo, da govorimo evanđelje, da će ljudi da, ili da prihvate ili da odbiju, ali to će biti onda na njima. Ali mi ćemo sa tim autoritetom da nastupimo. Oluja u kojoj se možda nalazimo, želi da nas nauči da Bog misli upravo ono sve što kaže u Božoj reči.
Ništa. Znači, jeste milostiv, ali jeste i pravedan Bog. I nema kompromisa. Ili si vruć, ili si hladan. Ne možeš da budeš mlak. I ko ima uši da čuje? Pa nek čuje. A ko će imati uši da čuje? Pa mi. O kojim se ušima radi? O duhovnim ušima. Pa ne može neko, da očekujemo da neko drugi čuje. A mi imamo te uši da čujemo, da nam Bog kaže, ej, sad idi to, ili radi tako nešto. A sve je ovo u stvari zbog toga da mi ponovo dobijemo otkrivenje tog Božijeg straha, kao i da ponovo dobijemo njegovu milost i blagodat. Ako ste hodali u neposlušnost, ili ako znate da imate neku sada trenutnu neposlušnost, potrčite nazad ka svom Bogu. Kao što je Jona to rekao. Zavapih Gospodu iz nevolje svoje i on me usliši. Tako će i vas da usliši. Pa zar nije to fantastično? Ali taj Bog. Ali onda mu brzo dođite, izlijte mu svoju dušu. On vas neće ni sekunde držati više u paklu. Ni Jonu nije držao. I ono je samo odabrao 3 dana i 3 noći. Ali čim je zavapio, riba je već bila blizu Ninive i izbljuvala ga je napolje. Zbog čega je to tako? Zato što je naš Bog dobar Bog. Bog koji čezne da mi dođemo do njega i koji čezne da nas obnovi. I on zna gde smo urušeni, koji deo nas je urušen, koji deo naše duše je urušen, on to hoće da obnovi. A kad Bog to obnovi, to neće biti kao ono kako je bilo, a mi pamtimo. Ne, bit će lepše, bit će još bolje. Ja hoću to. Ja hoću da me Bog obnavlja. Ja znam da ih hoćete i vi. Nemojte zato ostati u nekoj neposlušnosti. Još tvrdoglavo ostajati u neposlušnosti. Sutra ću. Od sutra ću. Ne, od sada ću. Jer ako ostanemo u toj neposlušnosti, ostaćemo duhovno pospani, ostaćemo bezvoljni, nećemo čuti njegov glas više i zaspaćemo duhovno. A to nam nikome ne želim, ja ne želim ni Gospod. Prva prilika je, evo, Bog vas sve blagoslovio.